Jovan Cvijet i Cvele je ove nedelje nominovan od strane publike za izbacivanje, dok su zadrugari izglasali Aleksandru Nikoli. Cvele je proveo dan vežbajući dok ga je Aleks prespavala. Kada se probudila, počela je da priča o Filipu Caru. Danas sam ga dva puta iskulirala, nervira me sinoć, kad su bili novinari, blene u mene, a posle ispada kako ga ja smaram, nervira me to, pričala je Aleks. Znaš li da sam vođa, stavila bih u izolaciju Minu i Ša, nastavljala je Nikolićeva. Cvele nije bio raspoložen za priču, a sve vreme se trudio da ne pogleda Aleks kako su ih ranije zadrugari povezivali. Dosadno mi je, o čemu razmišljaš, nastavila je da ispituje Aleksa, onda su oboje zaspali.